Hoćeš da kaži bilo ovu? Ili da kao kaži selam aleikum? Bože. Bilo je ovo selam aleikum. Ništa više. Čekaj. Ti reci, bilo je ovo? Bilo je ovo. Čekaj. Kad ti omani rukom, gledaj u mene i reci bilo je ovo. Bilo je ovo. I šta sa još? Bilo je ovo, nemoj ništa više, Eva. Ništa. Ti ćeš još bilo je ovo, ja ću... Slušaj, ti kažeš bilo je ovo. Ja kažem 115. izdanje emisije Defter Hefte, vidimo za... To je samo da kažem bilo je ovo. Pa je to rekla sam. Ne, hajde. Šta će? Saška... Šta će? Šta će? Ti ćeš samo reći bilo je ovo i ništa više. Bilo je ovo. 115. izdanje emisije Defter Hefte, vidimo se za 7 dana, ne mora ovo bilo, ali moramo, slušaj, ne mora se mrdati da. Ne mrdam se ništa. Ti ovako, to reci bilo je ovo i samo gledaj tam skamenjeno, znaš, čekaj. Reci bilo ovo i gledaj u mene. Ajde. Bilo je ovo. Jel dobro? A reci ono. Bilo je ovo. Ništa više. Nije ba. Ej, hajde, ti stanimo, ja ću reći sve. Ti stani tu sam, ništa ne govori.